Nisam dobila torte i čestitke. Dobila sam sad čestitke, normalno čestitali su mi svaki put njegovi roditelji. Ali nisam dobila torte, jer ja inače ne jedem torte, zaista. Ja samo ovde nekad pojedem nešto slatko u poljnom, stvarnom svetu. Ja uopšte ne jedem to, tako da nisu morali da mi šalju to. Još nešto. Samo polako, ali žuriš me neki ja. Ne žurim, nego nešto se učutiš, pa ne znam da li si tu, čisto da vidim da si okej, pa zbog toga. Ja sam uvek tu, samo sam malo stan, pa sporo razmišljam. Izvinjavam se, ne žurim se nigde, imam svo vreme ovog seta, tako da... Da li si probala to?